Сте богат човек, Иван. Yes. У чему си посебно богат? Съзнание. Да, али си вредан човек. И još нещо. Сад те я као објашнявам. Твой характер је у једном тренутку направио процену и пресекао. Се слажеш ти? Да. И темперамент. Nisi se pokajao? Ne, ne. Jel ideš u grad? Imaš li vremena da vidiš Pirot? Svaku večer idem u grad. Ne spavate tu nego kući? Ne spavamo tu, kući spavamo. Svaku večer smo u gradu. Završimo obaveze ovde, šta imamo. Pustim pse koji spavaju unutra sa stadom. Ima psi koji su na polju. Deo pasa ostane unutra. Znači ovde se samo odmori. Odmor. Tako, služi nam da se sklonimo u toku dana kad da. Imamo vremena. Da se vratim tom, kad će zaživeti? Objekat... Kako zoveš ovo, kako će ono se zove? Još nismo odredili tačne nazive. To je koji kraj? Kako se zove taj kraj? To je... U čijem ataru? Prisjan ili... To je na granici atar sela Držina, Prisjan. To je bio požar nekad, tako skoro. Je, tako tu je. Baš gde si ti ili... Tako je, baš tu. Pa nije slučajno bilo? Nije. A? Nije. Veruješ? Ubeđen si. Dobro, ajde da se vratim na početak i završavamo. Nisi mogao ni kafu da popiješ. Slobodno možeš. Koji si školu ovde završio pa si otišao u policiju? Nisam bio u policiji, ja. Ja sam bio u vojsci. Završio sam osnovnu školu u Bukaradžić, tu u Pirotu i posle sam otišao u vojnu školu. U vojnu školu? Da. I onda? Radio sam u službi 20 godina i dao sam otkaz. U vojsci? Tako je. Ivane, sve sam te razumeo. Ne želim da razgovaram u smislu ako nešto mogu da učinim. Ovo što sad razgovaramo, to je naša zajednička poruka nekome tamo, ili životu, ili ljudima, da nije sve tako kako čitamo, kako se piše i kako se gleda. Ovde treba se dođe i da se pogleda istina. Oče, evo ti ruka. Hvala ti puno. Hvala vam.